Recite mi, što je za nas ovo sve znači ovdje? Neprocenjivo. Neprocenjivo, naročito za decu. Veseli su, radosni i uživaju. Snega ima dovoljno, mogu dovoljno, da se dovoljno, raduju. Dovoljno, i taman. Da se provede zimski raspust. Šta ste rekli? Najlepše je da se iskoristi zimski raspust ovako. Tu ste sa Sinčićem, je li tako? Da. Na samo 12 km od grada, je li tako? Jeste, blizu je, a prelepo. Ima snega, super. Uživate ovdje? Ne zna se ko više, ja ili oni. Ti provodiš ovaj dan ovdje na snegu? Pa prvo se sankam, pa onda ruškam, pa onda pravim Sneška ili se grudvam s drugarom. Jesi ti napravio ovog Sneška Belića ovdje? Evo, tvoj drugar se isto igra ovdje sa njim, je li tako? Ja i moje dva drugara. S kim si došao ovdje? Sa mamom, tatom, bratom i tetkom i tešom. Znači, jedna šira družina. Kako ste bi činio? Je lepo? Da, mnogo. Voliš da se sankaš? Da. Zašto? Pa zato što... zato što me tu dovedu roditelji, pa oni me sankaju. Pravi piknik od vas. Dečica, uživaju. Uživaju. Kako vi ocenjujete ovaj dan na snegu? Super. Toplo je. Doduše malo snega ima, ali trebalo bi još, ali super je. Dobro, tek je počela zima, da, bit će snega. Biće, ali ima dovoljno, je li tako? Ima, da. Za sankanje bar nije hladno. Sunca ima i tako. Ovdje deca uživaju, je li tako? Pa mora nešto da se i ručka, da se odmori. I tako. Ovdje radi žičara, vidim ima dosta rekreativaca, verujem da ste vi često. Kako biste prokomentarisali dan na snegu? Pa evo, ovako, danas je baš ovako predivan dan, baš je sunčan dan. Imaš uvijek snega na stazi. U donjem delu je malo slabije, ali ok, evo, očekujemo sutra, najavlju neke padavine, pa tako nadamo se da će biti još bolja staza. Ovo je zaista za rekreaciju predivno, za nas koji se ovdje skijamo, za decu, sankaju se. Jeste, jeste. Ja sam još kao mali dolazio ovdje, sad dovodim svoju decu, nadam se da će oni svoju. Na samo 12 km od grada. Tako. Prava zima, ambijent, predivan. Tako, tako. Milijem.